Izvolite. Nešto nije u redu. Šta je ovo? Roman! Tri dana u životu jednog momka ili rakija ubila sreću moju? Da kupim i koliko staje. Od koga je ovo? Od mog majora. Ne mislim, ko je knjigu napisao? On mi naredio da pročitam, a ko je knjigu napisao, pojma nemam. Pošao. Nastupam. Ma gde nastupaš? Igram Kapuletija, Kapuletija. Kapuletija? Jesam li zakasnio? Ma jok, more. Gospodine Dimiću, odmah ću ja. Počinji, ajde. Majko moja žalostna. Izvinite, molim vas, zbog zakašnjenja, ali konj me pukao kajasa i točak se bio rasklimao, tako da smo svi morali da izađemo iz kočija nasred ruma dok ovaj nije uglavio. Proklet bio dan kad sam se rodio. Molim. Brzo, idi do Desimirovića, nek ti nagrova jastuke na vočaljinu. Kakve jastuke? Pa, brate, za trticu i dve lopte za sise. Igrat ćeš ženu sretnih izmana. A
Dame i gospodo, poštovana publiko, pošto je naša glavna glumica, gospođica Linka Pavlovićeva, iznenada isprošena od strane starešine ovdašnjega suda gospodina Milojka Popovića, to ćemo, umjesto Romea i Julijete, davati zlu ženu od gospodina Jovana Sterije Popovića. Dame i gospodo, molimo da uvažite ovu promjenu u našem repertoaru. Hvala na pažnji. Brzo. Gospodine Dimiću, pa šta to bi? A? Katastrofa, ljubivo, katastrofa. Zlu ženu, igrat će moja supruga, grofa Trifića, ja lično. Julija isprošena, pa kako isprošena? Padla, padmukla. Uoči same predstave. Kao u Nišu. Da. Kad je gospođicu Simonidu odveo trafikant. Da, da, ono je trafikant, a od jednog sudije, to se nisam nadao. Mator čovjek jednom nogom u grobu. Upropasti me načisto moju najbolju predstavu. Još mi zabranio da nastupa. Da, kao da smo mi neki mečkari, a ne umetnici. Anka! Anka, ti ćeš igrati Persidu. A vi, gospodine Ljubivo, ako ste voljni da nam pomognete, igrajte ženu Sreteće Zmara. Ja? Pa da, oskudevam u ženskinju, znate. Prošlog mjeseca su nam oteli još jednu umjetnicu. Mislim, oželili su još jednu umjetnicu, da? Pa vidite da imam brkove, gospodine Dimiću. Jo, stvarno. Tasa, tetki, nema brkova. Zovite Tasu. Taso! Evo me upravnici. Taso, zovi Tošu Kičaša. Neće dođe. Neće? Neće, loče u krčmi kod generala Črnjajeva. Hoće da reže vene. Dana, kada ne zna šta da radi. Preživim. Bez moje Julije, veli, to jest bez gospođice Lenke, nema meni ni pozornice, ni života, tako, veli? Taso, kaži milostiva gospođo. Milostiva gospođo? Kaži šta izvolevate, milostiva gospođo? Šta izvolevate, milostiva gospođo? Igrat ćeš i Čizmare u ženu, dajte mu Aljenu i dobro mu nagruje guzicu sise. A vi, gospodin Ljubivo, molim vas, dovucite mi Tošu Kicuša, kako znate.
Znate ko je to Šakicoš, brate, onaj što igra Romeo? On trenutno loče kod Černjeva, ali recite ovako, mi počinemo, a on da se dovuče do trećega dejstva, kako znaju me. Molim vas, računam na vas, gospodine. Bez brige, Kostan Upravnić. Zovi, zovi. Jesi li spremna? Diži. Zavesa. Tata, mogu ja da idem malo na korzo? Jok more, kako korzo? Sedi s otcem i majkom. Ajde, Marijane. Polako. Ma šta polako gledate? A? Slave mi gleda vama. Sada je muzika. Jedva dočekao, a? Ovde niko ne igra, nije takav običaj. Običaj se menjaju, Marijane. Nije ovo više Turska, bre, ovo je sad Evropa. Izvolite. Daj nam špricera, a? Meni tanak. Nego šta misliš, što su nju doveli u kafanu? Pa ide sezona. A? Mislim, sprema se jesen. Ubiće vas upravnik. Odmah da krenete. Mislim da ću sam da se ubijem. Gospodoš. Skoji sve oštro. Ej, sklanjaj. Viljuške, noževe, čaše, bokale, sifone, sve. Sklanjaj. Pijem i šerpe. I jedem prstima. Oni su već počeli predstavu. Za mog kolegu Ljubivoja daj još jednu šerpu. Morat ćete stići najdalje do trećeg čina.
Sedi. Da je s tobom otišla, lakše bi mi bilo. Ne bi ovoliko bolo. Aj, privati se. Tamo posla, ko sam tošao. Znaš, među glumcima, kad se to desi, to je nije neka tragedija, znaš. To je više ovako u neki... male, znaš. Kao kod običnog sveta, kad neko odnese tuđ kišu, znaš. Ili kaljač. Ko sam tošao, bit će belaje. Čet. Ostalo mi nekako u familiji, razumiješ? Ovako. To je veliko neverstvo. Publika vas čeka. Publika? Jeste, morat ćemo da trčimo. Da nije i ona u publici. Ona u prvom redu sa svojim matorim mladom ženom, a? Gospod Toš, ajde ustanite. Kako bre da igram Romea kad se Julija udarala za starca Foč? A ne, gospod Toš, igrat ćete Sretu Čizmara. Evo, poslali vam čizme jaknu da usput obučete. Molim vas da odmah krenem. Sretu Čizmara? Jeste, daju zlu ženu Serije Popovića. Ako ne stignemo do trećeg dejstvija, bit će skandal. Doveče, majstor Fero. Doveče. Doveče, dame. U provod? Pa eto tako malo. A kako? Izvolite. Ćevapšić. Njemu 20, a? Može. A meni 15. 40. Znači ukupno 75. Ma, jeste normalan? Ma, što lupetaš ti tu? Ukupno 40, meni 5. Aha. Njoj 5 i dosta luka. Jesi vidio kako ovaj sabira, a? Pazi kako plaćaš. Gospodine, gospođo, gospođice, ako dozvoljavate. Dozvoljavamo. Svirajte mi mrtvački marš, o Ludviga van Beethovena. Šta je? Pa mi to ne sviramo. Gospod Toša. Beethoven, ja sad samo Otela mogu da igram. Gazda! Izvolite, gospod Toša. Šta sam dužan? 4 litra vina i mezence.
I kutiju fiksa. E, i kutiju... kakvog fiksa? Crnog. Meni ključ zapakao. Otrov ljubomore mi razdire grudi. A ja da igram svetu čizmara. Gde žive tamo? Kaži Diviću. Ja od sada samo od tela mogu da igram. E, a ti... Nisam ja lud da ubijem sebe, znaš? A, ne. Nju ću da ubijem. Izvolite, fiks, Gosantošo. Ima da zadavim nevernu Dezdemonu ovim crnim rukama. Svirajte bilo šta mrtvačko. Šta je, bre, nesreće neuke? Pa kako u ovom gradu pratite na groblje do večne kuće? Pa sa kuknjavu. Pa kukajte onda kad ne znaš sa drugo i niste. Ajde, kukaj. Pa nismo mi narikače. Pa ko te, bre, pita šta si? Jer ja plaćam i naručujem večeras, jeli? Pa naručba je naručba. Pa ako treba da kukamo majkomu, pa bar da znamo zašto. Zato što u zoru neko nema da osvane. Za mnom! Gospoja. Joj, svaki đavo se mora meni popet za vrat. Što nisam neka druga žena da mu ovim stakletom rascopam glavu? Meni još niko nije glavu rascopao. Odgovaraš! Sad ću zaboraviti šta sam... Pa ću ti sve zube izbiti u gursu za nijedan. Milostiva gospoja! Jel vidiš ti ovo? Jel vidiš? Ni reči. Zašto će ti se odmah jezik prekinuti? Kad nisi zaslužitelja, a ti kvraku. Najpre kucaj. Kako vi kažete, milostiva gospoja? Ovim bi mu rukama mogu jeziti. O, Bože, šta ja moram da trpim u svojoj kući? Evo, opet nisi kucao. Stokoj govedo jedno.
Gospode, bo šta je sad ovo? Vidi crnac. Majsto Pero, hvala ti, dete. Hvala, majsto Sreten. Pa, treba da udaš. Ima vremena. Pa, ne znam. Da ne preraste. Ne brinite vi, majster Sreto, za njenu udaju. Ima Ikica puno ponuda. A ti na uniformu pucaš? Vidjet ćemo. Evo, moj mitar nema uniforma. Vidi ga, vidi kako je. U zube da nosi ovog se poletuška. I pazi ovako, još jednog ovako oficira pride ispod miške. Majstor Sretene, nismo zainteresovani. Pa da se orodimo, majstor Pero, ko dva prva majstora u čaši, a? Jer čujem, onaj praktikant nešto vrda. Kakav je praktikant? Kakav crni praktikant? Njega sam najulio. Tako. Nije ni prilika, ni mesto za takve razgovore. Ne, ja samo pitam. Zna se kakav je red. Devojačka su vrata svakom otvorena. Pa, izvolite. O, javna bludnice! Ma šta govoriš, ovoče? Kad bi govorio o tvojim delima, obrazi bi moji bili oganj sam! Ma, jesi li ti normalan čovek? Razvatnice, kameniš mi srce. Tvoj suđeni čas je tu! Tako je ušao. Da, udari me pesnicom! Oh, bludnice, dolazim! Do srca mi više tvoje oko. Tvoje čari ne dopiru. Nek na sraman odar. Sramna krv sad padne. Izvuci ga kako god znaš i umeš. Smokljane, di si dosad? Izbaci ovu budalu napolje. Gospodine, čuli ste, gospodaricu, izićte napolje da ne bi bilo belaja. O, Jago, rogac muže, čudovište, zver. A ti, bludnice, otvoreno priznaj svoj greh. Ma, odakle ova budala dolazi? Pravo iz pakla, Desdemono. Ti moraš umreti. Jo, ma nisam ja nikakva Desdemona, budalo jedna. Ja sam zla žena. Bludnice, pred mojim licem plačeš za njim. Ma, evo te čače, šeće. Toma, meni sam doživjela, dajte mi malo vode. Možda mi doživjela. Možda meni malo vode, molim vas. Sebi šipak i noga u dupe, da te više nikad u životu nisam vidio. A ko će nas da plati? Koji ste bili? Koji ste vi, ko vas izvao? Traže pare, Dimiću. Ne daj. Ma kažu, prebit će mi i drugu nogu. Ja sam bankrot. Gospoda,
Ja sam bankrot, komedija, la finita. Šta je finito? Komedija. Komedija, završena. Komedija možda jeste, ali drama nije. Ja sam tragičar, gospod. Ti si idiot, majke ti ga. Koji je ovde gazda? Vraćajte pare. Ovo je prevara, ovo je čista prevara. Muzika, znamo. Pred mojom kući. A? Toša, kicaš. I šta hoće taj kicaš? Lenka. Lenka! Ljubav me tvoja opila. A neverstvo me tvoje učinilo besnim! Kako on to ljubav spominje? Ha, taj se u svaku partnerku zaljubi. Ali ga kratko drži. Koliko kratko? A u vrglave 10 dana. Ja 10 dana da slušam ovo njakanje. Ljubinko, idi po Milovanovića. S mesta da dođem. Otvori prozor. Ili ću da ti polupam stakla. Nemojte, gospodin došao. Ćuti, bre ti. Ćuti. Ko je tebe zvao? Lenka! Lenka! Vrati nam našu Lenku! Pusti je iz zlatnog kaveza na slobodu! Vrati je umetnosti i karijeri! Izvolite, gospodine sudija, šta zapovedate? Uhapsi s tom budalom! Dok se ne istrezni! Vrati Lenku! Gospodine Starešino, zvali ste. Ovoga sutra proterati iz grada. U roku od 24 sata da je pokupio prilje. A ostali? Kako zapovedate? Šta ostali? Potukli se na sred pozornice. Jo, meni. Svi marš napolje iz grada. Sutra u podne neću više ni jednog da vidim u gradu. Ni jednog. Si razumeo?
Izvolite, Ćirmanto, da čujem. Koja je nevolja? Gospodin Major, ja, Ćirmanta, nesreća. Nesreća. Pa šta vam se desilo? Bede i nesreća. Ja moram da begam. Kuda da begate? Pa teću da begam, begam. Begam u Turska, u Grcka, otkud. Ti da begac u Podolimpuno, moje rodno selo, Kondoriopios. Begam. Od koga da begate? Čekajte, gospodin Major, Gospodin Major, ja mnogo volim Srbiju. Čekajte, nešto u vezi s vojskom? Ne, čekajte. Ja plaćam veliki porez. Ko je u pitanju? Čekajte. Vi ste lepo rekli da ja za rođeni brat, ja nemam veresija. Ne može. A za njega ima veresija. I to kolika veresija? 124 grosa. Poručnik Marijan. Ja na njega samo gubi. Jer je bio grub prema vama. Man, ceh, da nije, ne smeta meni kad je grub, kad je... Neki on, gost neustiv, samo neko on poručuje. Ovi ucitivi, to nema, ajde od njih. On dođe, taj ucitivi, dzezva donese. Svoja dzezva donese, svoj sećer, svoju kafa. Oce samo vruća voda. O ti ucitivi, to nema valje. Šta je učinio poručnik Marijan? Cekajte, a ako je on neucitiv? Ne, samo nekom poručuje, nekom suje, sto smeta. To meni ne smeta. Pa ja sam kafedija. Znači, i dalje pije. Ko? Poručnik Marijan. Pa, hoće da pije. I onda neće da plati. Pa nije da neće, nema. Kaže on, praviteljstvo me slabo placa, ja mogu. I onda hoće da te psuje. Pa neće da psuje. Pa šta hoće? Hoće Zena. Hoće Zena. Tvoju ženu. Moja Roza. Hoće Rozalija moja. Ćirmanto. Sedite, molim vas. Hoće Roza. Koriolan. Hamlet. Julije Cezar. Tvrdica. Ovo ti držiš po fiokama. Antonije i Kleopatra, Evgenije Onjegin. Pazi, bogati, svi su tu, samo nigde nema Blagoja od Pančara. Kog Blagoja? Ono koji nije platio porez, a nije ni priveden. A zašto nije priveden? Nigde nema predmeta. Koga da privede? Julija Cezara. Slušaj, Ljubivoje, je li tebi stalo do ove službe? Stalo mi je, gospodine načelnič. A ti misliš da tebe država plaća da čitaš romane? O, prirodo! Ti si moja boginja, tvom zakonu sam dužan služiti. Trt! Šipak! Ti si dužan služiti ovde. I to svakodnevno, ljubivo je, svakodnevno, marljivo, pedantno. Čitko, a ne ovako. Ako hoćeš da opstaneš. Život je, mladiću, teško dirinčenje. Jasno? Jasno, gostonačelniče, beda. Kakva beda? Čamotinja, naročito ovde. Svud je beda, mladiću. Ovde još i Bože pomozi. Drugde je još mnogo gore. Jeste, jeste, gostonačelniče. Zato pamet u glavu. Koji je to đavo ušao u tebe? Šta tražiš na toj pozornici? Pa, baš to što nam fali. A šta to nama fali?
Pozornica osvetljava ono što je lepo, što vredi u ljudima. Ono zbog čega je ipak vredelo živeti. Meni, dragi moj, ne fali ništa. A tebi fale dve kuke. Mladi gospodine, ili. Jasno? Jasno. Kako je to? Kako je to moguće da vam uzme ženu? A može. Može ako hoće. On ima sablja, ima pistolet. Može ako hoće. A hoće. Širmanto, to je ozbiljna optužba. Ma šta optužba? To sam ja čuo sa svoje usi sam čuo. Šta si čuo? Tačno u slovo. Sva slova sam čuo sa svoje usi. Čuo sam. Ah, čuo sam. Uh, čuo sam. Juf. I čuo sam. Ona kaže, kako ste vi bezobrazan čovek, gospodin Marijan? Tako kaže. I na kraju cijukanje sam čuo. Iju. Ko je cijuka? Moja roza. Sve kaze, cijuca i još kaze. Gospodin Marijan, kako vas nije sremota? Pa moj muz je vas prijatelj. I ono dođe, ono, tiju. A gde ste vi tada bili? Kada? Pa tada, kad je cijukala, vikala, ju. Tu drugi krevet, tu sam bio. Spavam na jednu, s drugu gleda da me ne pohara. I slušam lepo, rozi kao u snu prica, uf, juft, i kako ste me zavili, i na kraju, i juft. U snu? U snu, ona prica, a gospodin Marijan meni kaze, ko ima lepa žena, on nema prijatelji. U snu? Ma ne, u snu, najava, ja najava kaže, gospodin Marijan, ja vama dajem veresija. Recite lepo, reci jer sam ja vas prijatelj, jer jesam ili nesam vas prijatelj. A on meni kaže, ko ima lepa žena, on nema prijatelja. To meni kaže, u brk. Pokupi ovo. I dok su oni tamo, nema više da ideš u srez. Jesmo li se razumeli? Jesmo. Ajde sad na posao. Pozorište je jedno, a život i služba nešto sasvim drugo. Pazi, Boga ti ponio vam. Više kao nekad i više ništa nisam tebi ja. Kad hladno rekla si mi ne, tad ko da si me ubila. Ti nikad nećeš znati gde se krijem ja i gde je naša ljubav nestala. Al čućeš ovu pesmu da te seti na nas. Žali draga, ja ću žaliti. Stegni srce, nemoj plakati.
Kada sklopim oči, sećam se žive ograde i stare kapije. Tu su mi grudi palile, usne ti zrele maline. Ti više ne znaš gde se sada krijem ja i gde je naša ljubav nestala. Al čućeš ovu pesmu da te seti na nas. Žali draga i ja ću žaliti. Stegni srce, nemoj plakati. Ono naše nekad što beše.